Milena Reljin, ritmička gimnastičarka, Aleksandra Čabraja, prevodilac i Sanja Kerkez, operska pevačica. To je moj izbor za ovo izdanje Portreta Plus. Saznali smo dosta o ovim damama, o njihovom životu, karijeri, planovima, nekim neostvarenim željama, ali i skrivenim talentima. Dobrodošli u vaš Portret Plus. Ona je dvostruka olimpijka, ona je ritmička gimnastičarka i nekako do danas niko nije, nažalost, od naših ritmičarki postigao ono što je postigla Milena Reljin, koja je upravo prva gošća ovog izdanja Portret Plus. Milena, ja sam u pravu, niko do sada nije dostigao ono što ste vi uradili. Pa, nažalost, nije, ali mi ne gubimo nadu da će neko i da dostigne i da prestigne, naravno, moje rezultate. Pošto je balet nekako osnova ritmičke gimnastike, da li je možda tu nekako postala neka želja da vi postanete balerina, ali ste se to ipak opredelili za ritmičku gimnastiku ili greši? Pa ne, uopšte ne grešite, jer sigurno da nisam, eto sasvim slučajno u svojoj osnovnoj školi, Janko Veselinović otkrila sekciju ritmičke gimnastike i počela kod moje profesorke Ankice Žarković, verovatno bi bila u vašim vodama, u baletskim, jer sam kao mala sa nekih 5 godina u dnevnoj sobi puštala jedan mali radio koji smo tada imali i pronalazila Radio Beograd 2, koji je puštao klasičnu muziku i celo pre podne onako plesala po sobi, tako da sigurno da bi me neki put odveo u baletske vode, ali nekako sam valjda, pošto sam iz sportske porodice gde su mi roditelji bili košarkaši, upravo u ritmičkoj gimnastici pronašla neki spoj lepote, baleta, umetnosti i opet umetničkog sporta kao što je ritmička gimnastika. Rekla sam da ste dvostruka olimpijka. Koji je neki vaš najveći zapravo uspeh koji ste postigli i ono što vas je, da tako kažemo, izbacilo ovako u medije i u prvi plan što se tiče ovog sporta? Pa, ja sam 80-ih, znači negde od 81. do 89. Učestvovala na svim velikim takmičenjima, svetskim, evropskim prvenstvima, na 5 svetskih prvenstava, 4 evropska prvenstva, na mnogo balkanskih šampionata, što juniorskih, što seniorskih, i naravno najznačajniji rezultati jesu oni koji su ostvareni na olimpijskim igrama. 5. mesto u Los Angelesu i 9. mesto u Seulu, oba puta sam bila u finalu višeboja. I, naravno, na najlepši mogući način sam i završila svoju karijeru 89. godine u Sarajevu na svetskom prvenstvu. Bila sam 6. u višeboju i 3 puta u finalu, 2 puta 5., jednom 7. Tako da, eto, to su neki moji najznačajniji rezultati. Naravno, ima tu još nekih veoma dragih medalja, pogotovo, eto, da pomenem, 81. na seniorskoj Balkanijadi u Grčkoj sam podelila 2. mesto, čini mi se, sa Anelijom Ralenkovom, koja je te godine posle 2 nedelje postala svetska prvakinja. Tako da, eto, ima još nekih, naravno, značajnih i meni jako dragih rezultata, ali ovo su oni koji su ipak najznačajniji. Ski ritam je ono, zapravo, što je trenutno neko vaše interesovanje i, boga mi, dugo već postoji, ali tako, ski ritam, tu učite mlade, ali i male ritmičke gimnastičarke. Pa, eto, mi smo 2002. godine počeli kao klub. I, naravno, ono što jeste prednost našeg sporta, da devojčice mogu veoma rano da krenu da se bave. Sa koliko dovoljno? Za 4 godine, mada, naravno, imamo neke roditelje koje dovode i mlađe i kažu ne, jako živahna i savija se kao od gume i skače po kući i molim vas da proba. Zavisi od deteta. Nekada to dete zaista može i da isprati ipak planirani trening od 45 minuta koji je, naravno, prilagođen tom uzrastu, a nekada to deca ne mogu tada, ali za godinu, dve sasvim lepo dođu i isprate. I, naravno, imamo i devojke koje su u gimnaziji, koje će biti sad uskoro i na fakultetu, i ono što imamo od pre nekoliko godina otvoreno, a to je u našem klubu da imamo i ritmiku za starije, odnosno za žene, za mame, tako da u suštini ritmičkom gimnastikom mogu da se bave devojčice, devojke, žene, bilo kog uzrasta. Ipak, uvek nekako izjavljujete da su vaše 3 najlepše medalje, vaše 3 dece, yes, 2 čerke i sin. Da. Jesu oni nekako okrenuti sportu, pošto i vaš suprug isto instruktor skijanja? Jeste, jeste. I on je iz sporta, naravno. Starija čerka se bavi ritmičkom gimnastikom, ona trenira 3 puta nedeljno. Je li talentovana, što kaže mama?
Pa nije. Nije dobro. Nije. Dobro. Mislim, ona je jako vredna, jako je uporna, voli. I mislim da je to ono što je najvažnije i ono čemu smo i mi kao roditelji težili, da se naša deca bave sportom i da zavole sport, jer mislim da je jako važno da se bave sportom u životu, ali ona je odličan đak, ona je bila đak generacije u osnovnoj školi, ima sve petice sada u gimnaziji, ove godine očekuje upis na fakultet, u stvari ona već ima upisan fakultet, ne mora da polaže jer je imala nagrade na republičkim takmičenjima tokom gimnazije, takmičila se s fizike, matematike, tako da eto, to je neka njena preokupacija, ljubav prema sportu je naravno tu i ona uživa sa svoje tri drugarice grupna vežba, B program takozvani u kome se takmiči i mislim da je to jako lepo i korisno. A, sin je naravno fudbaler. Dobro. A najmlađa ćerka koja je najviša u porodici, povukla je na muža, ona je odbojkašica. A pa dobro, ipak su u sportu. Ipak da, su u sportu, da. A Milena, da li vi vežbate? Pa, nažalost, ne. Sa decom, pa dobro, pokazujući im... Jako malo. Ne stižete? Ne stižem. A je li vam fali? Fali. Da, fali mi i mislim da bi se ja lično mnogo bolje osjećala. Jednostavno, stalno pokušavam da pronađem neki termin, ali to bi jedino bilo nešto između 3 i 5 ujutru, ali da jednostavno ipak nisam ovdje. Ne može organizam baš. Snažna. Da. Volja mi je malo popustila da tad baš u tom trenutku vežbam, ali nadam se da ću uspjeti da pronađem, jer mislim da je to jako važno i to je upravo ono što, kažem, zato i jesmo i svoju decu usmerili u sport i generalno mislim da je sport upravo zbog toga važan i treba da ostane deo celog života, znači da li ćemo biti vrhunski sportisti ili ćemo samo se baviti iz ljubavi prema sportu, ali mislim da je to jako važno i za naše zdravlje, i za naše telo, i za naš duh u krajnjem slučaju. Da, kada ste pomenuli sada zdravlje, koliko vi pazite i vodite računa uopšte o zdravom životu? Pa ne stižem dovoljno, onoliko koliko znam kako treba i koliko treba i onoliko koliko se trudimo da edukujemo naše vežbače, ali moram da budem iskrena da kažem da ne vodim baš dovoljno. Ja lično računa, dešava se da jedem kasno, dešava se da uzimam puno kafe, dešava se da ne pijem vodu i tako sve ono što znam da nije dobro i znam da ne valja. Dobro, ali dobro i to što znate. Da, svesna sam naravno potpuno. Što se tiče ishrane, u suštini imam sreću da u stvari ne volim neka jela koja bi mi možda smetala. Jednostavno, čokoladu ne volim, slatko ne volim baš preterano, volim belu čokoladu i prosto ne volim krompir, ne volim tako... Te neka namirnica. Povrće volim samo onako obareno u vodi, što bi rekao moj brat, onako malo bljutavo, ali za ono mene se jako ukusno. Da. Prosto ja mislim da je to... lepa hrana, prijemom ukusu i, kažem, trudimo se da mi kao treneri i pedagozi naučimo naše vežbače i naše vežbačice koje, naravno, pogotovo kada dođu u tu seniorsku kategoriju, a to je nekih 16 godina, prolaze vrlo turbulentno kroz taj problem vezan za ishranu i vezan za kilažu i onda je to jedno, nažalost, začarano kolo, a ono se vezuje za povrede, što je jako loše i naravno pauziranje u treningu, onda to ide jedno sa drugim i pokušavamo svaku novu generaciju da edukujemo da upravo ne dođe u taj problem. Nažalost, mnoge vežbačice prolaze kroz to i prođu kroz to, ali eto, kažem, mi ne posustajemo da ove mlade generacije i dalje učimo kako da se hrane i kako da jednostavno maksimalno vode računa i o svom životu, o svom telu i van onoga, osim kad su na treningu, naravno. Hvala Milena. Evo, bila je ovo Milena Reljin, a mi smo tek na početku vašeg Portreta Plus i zato ostanite uz nas. Mi smo i dalje u Muzeju Narodnog pozorišta, vi i dalje gledate Portret Plus, a sljedeća gošća je Aleksandra Čabraja, koja je prevodilac u izdavačkoj kući Laguna. Aleksandra, vi ste završili, bili ste i u Filološkoj gimnaziji i završili ste zapravo Filološki fakultet. Zašto i kako uopšte to interesovanje, odnosno potreba upravo da završite ovaj fakultet, pa eto i danas da se bavite ovim pozivom?
Pa mene od uvek, čini mi se, samo to zanimalo. Znači, mislim samo knjige, ovaj pre svega. Tako da sam završila i današnju filološku gimnaziju, tada se to zvalo Škola za obrazovanje kadrova prevodilačke struke Ivo Lola Ribar, bivša druga beogradska. To je, znate, po onom Šuvarovom sistemu bilo, onog usmerenog obrazovanja. Ja nemam ništa loše da kažem o tome, znači to je bio smer koji nas jako dobro pripremio za dalje, da kažem, i posle toga sam studirala engleski jezik i književnost i srpski jezik, što mislim da je jako važno. Da, da. Ovaj, za prevođenje. Da, znači engleski jezik, vi sa engleskog jezika prevodite. Da, samo sa engleskog prevođenja. Imate li neku informaciju, odnosno da li znate koliko ste do sada knjiga preveli? Ne znam tačno, verujte mi. Ja sam se iznenadila pre jedno ovako, sigurno godinu i pol dana, možda i malo više, ovaj, kad su mi na neku tako ovaj, žurci zabavi ovaj, kod prijatelji, mog prijatelja rekli, koji žena radi u Narodnoj biblioteci, evo, kaže Aleksandra, pa da li znate da ima pod vašim imenom 156 knjiga do sada. Ja sam se baš onako ovaj, iznenadila. Ja sam stvarno, što kaže, odavno prestala to da brojim negde. Znači, prosto kad pređete već neki broj, da, dobro, da. Ima tu i manji knjižica i dečih i tako, ali mislim, pa ne znam da sam stigla do 200 u međuvremenu, možda, ko zna, kako u Laguni radimo brzo, da. Znači, vrlo moguće. Jeste. Nije neoguće. Jeste, da li je to i stresan posao? Kako izgleda uopšte ta profesija? Kako prevodite? To mi isto interesuje. Pa književno prevođenje, pa ja ne bih rekla da je to stresan posao, osim kad imate neki kratak rok. A sad kod knjiga to nije, znate šta, recimo za prevodice koji rade simultane prevode ili recimo za novine je dosta teško raditi, tu su jako kratki rokovi i tako dalje. Knjige uglavnom nisu, osim naravno u izuzetnim slučajevima kad se žuri sa nekom knjigom, međutim postoje jeli, stres i druge vrste, ali u principu to jeste naporan posao, ali važi za jako lep posao. Ja lično mislim da posao koji volite ne može nikada biti mnogo težak. Znači, ne znam, meni uvek onako malo čudno kad znam da ima umetnika koji uvek pričaju da je to jako teško, jako naporno. Što ja verujem da je to onda teško. Onda nisu odabrali pravu profesiju, ali sigurno. Ali ono što volite, ipak uživate u tome. Tako da kad radite ono što volite, mada teško jeste. Znači, zahteva veliki ovako napor, koncentraciju, mnogo sati sedenja na tim knjigama. Mislim, u tom smislu je dosta ovako zamorno, iscrpljujuće i ponekad zna da bude malo i dosadno, mislim, u tom smislu što morate mnogo sati da provedete baš ovaj, u jednom vrlo pasivnom, ja bih rekla tako, za kompjuterom, za stolom, među rečicima, među svima sati. Ali dobro je što ste završili i srpski jezik, pošto naći, jel tako, reči. Da, to mi je izborni predmet. Ja mislim da je to jako važno. Ovaj. Dobro, mislim, ljudi zaista mogu biti sjajni prevodioci koji uopšte nisu završili jezike. Dešava se i to, znate. Ovaj, ima je. Međutim, ja sam pristalica, pre svega da treba svako, što se kaže, da radi svoj posao i volim onako kad se taj profesionalizam ceni i poštuje. Ja sam to odabrala upravo zbog toga jer sam žela da se bavim prevođenjem. Tako da ovaj, mislim da je znati srpski jako važno, pa ne mogu da kažem važnije, ali bar podjednako važno kao i znati dobro engleski kada navodno naravno prevodite sa engleskog na srpski, a i obrnu. Kada prevodite knjige, da li se nekada možda nekako i poistovećujete sa tim pismima? Da li se to dešavalo? Pa jeste, kako nije. Znači, prosto i morate da uđete, znate, ono cilj je da kažete ono što je pisac rekao onako kako bi to bilo dobro reći na srpskom. Dakle, ovaj, prosto morate da uđete u neki njegov način izražavanja, pa i u način razmišljanja i da, mislim, zaista, pogotovo ako je, znate, on jak pisac, mislim, pisac koji vas prosto povuče na razmišljanje, na taj način razmišljanja, kako da ne, mislim, jednostavno morate da uđete u to da biste stvarno bili, kako da kažem, prosto sposobni da predstavite to onako kako je on to rekao na engleskom, vi to da kažete na srpskom. Da li neke knjige koje ste preveli možda pamtite? Pa pamtim mnogo, znači bilo ih je zaista, mislim, izuzetno važnih, izuzetno značajnih. Sad mi pada na pamet što je možda ovako, i, ali nije čudo u ovim okolnostima. Prošle godine sam radila knjigu Margaret Atwood, jedne sjajne zaista kanadske ovaj, spisateljice godine potopa. Ovaj, i neprestano mislim o tome kako sam napisala u prikazu da je to zapravo ovaj, toliko da ta, da kažem, utopija, odnosno distopija, ovaj, da je taj, da to više nije ni naučna fantastika, da to više nije ni
da to postaje malte nestvarnost. Da je, znači, da je negde, da kažem, jedna slika stvarnosti koja više nije naučno-fantastična, nego da sve više postaje tragična, ali moguća. Koja vam je knjiga možda bila ovako najkomplikovanija koju ste prevodili, ako je toga uopšte bilo, a koja najlakša? Pa znate šta, to sad sve zavisi od toga prosto kako ste u tom momentu, kako da kažem, šta vam legne. Ima jako teške knjige koje mogu toliko dobro da vam leže, da vam ne padnu teško, mada, mislim, zaista među najteže knjige izdvojila bih, recimo, Joseph O'Connor, on je zaista jako težak, ali vredi, mislim, to je fantastičan pisac. Margaret Atwood je isto, mislim, ajde da kažem, ozbiljan pisac, nju isto nije lako prevoditi. Imala sam sve vremeno jednu knjigu koja mi je mnogo iznačila seksualne persone, Kamil Palja, koja je negde obeležila taj neki moj rad, čini mi se, to je bila prekretnica, to je izuzetno ozbiljna, izuzetno bila meni tad teška, maltene nesavladiva knjiga, ali me mnogo, mnogo toga sam kroz nju i naučila. Kroz svaku knjigu vi nešto naučite. A sad ono što bi se moglo reći da je lako, pa recimo Sophie Kinsella, koja ima tako jedan ležeran divan, lak stil, dečije knjige. Dobro, dečije knjige su zahtevne na svoj način, morate ih prilagoditi deci. Dakle, sve to skupa, kako da vam kažem, svaka knjiga je na svoj način laka ili teška, ali svakako da se mogu neke izdvojiti gde se onako baš namučite, što mi kažemo, koske. Ali i to se mora uraditi. Da, da. Na čemu trenutno radite? Da li možda nešto prevodite? Radim isto jako interesantnu knjigu koja je veoma, da kažem, dobro povezana sa ovim trenutno događajima, što uopšte nismo planirali ili, nažalost, opet kažem, tako ispalo. Dakle, pisac Edward Rutherford, koji je već Laguna objavila njegove romane London i New York, on je čovek koji piše prosto istoriju zemalja, gradova kroz roman. I on to fantastično radi, već su i ove knjige dobro prošle, međutim, ova knjiga koju smo sad rešili da uradimo i koju ja već uveliko radim, ja se nadam da će uskoro izaći, zove se Ruska. To je naime istorija Rusije, i samim tim, dakle, istorija i Ukrajine i odnosa Rusije i Ukrajine. Znate, to je kako kreće od one države Kijevske, Rusije preko Moskovske knježevine, jako dobro slikava upravo i taj neki odnos Rusije i Ukrajine. Tako da smo rešili da malo požurimo s tim, jer je jako aktuelno. Mislim da će mnogim ljudima biti jasnije možda i ovo što se danas dešava u svetlu te istorije svih tih njihovih dosta komplikovanih odnosa. Ali sjajna knjiga, inače, zaista on to zaista izuzetno dobro radi, a čak su mi svi koji su do sada bili uključeni na bilo koji način, urednici i lektori u ovu knjigu, rekli da im se ova do sada od njegovih knjiga najviše dopada, a i meni takođe. Da. Hvala Aleksandra. Evo, bila je ovo Aleksandra Čabraja, druga gošća ovog Portreta Plus, a mi idemo na slikanje sledećeg portreta. Reč je isto o dami. I treća gošća ovog Portreta Plus je prvakinja opere ovde u Narodnom pozorištu, pošto mi vaš Portret Plus snimamo u Muzeju Narodnog pozorišta, Sanja Kerkez. Sanja dosta radi, pogotovo ovih dana priprema koncert koji nas očekuje 29. maja na velikoj sceni Narodnog pozorišta. Sanja, velike su pripreme, evo, vi ste upravo i sada dotrčali sa probe. Yes. Šta ćemo to čuti 29. 29. ćemo čuti božanstvene arije iz francuskog repertoara i ruskog repertoara, koje publika nema prilike da čuje na repertoaru opere Narodnog pozorišta. Ja uvek imam želju da ljudima koji dolaze i slušaju me i vole moju umetnost, podarim uvek nešto sasvim novo u sebi u novom izdanju. Tako da sam nabavila orkestarske partiture iz inostranstva i stvarno orkestar i orkestar uživa, ali za njih to nešto sasvim novo. I nadam se da će i publika da uživa zajedno sa mnom. Htela sam i reći još da sa mnom gosti su prvakinja Beogradske opere Jadranka Jovanović i prvak Beogradske opere Ivan Tomašev. To su moji gosti. Za razliku od prošle godine kada sam imala solističko gala veče, ove godine sam želela da uključim i moje kolege, da ipak bude koncert raznovrsniji i oni takođe pevaju francuski i ruski repertoar. Da. Nego da se mi vratimo na ono što nas zapravo u ovom Portretu Plus interesuje, a to je vaša karijera, život, kako ste i zašto vi stali, uvek to kažem, na daske koje život znači.
znače, kada ste se opredelili uopšte za to da budete operska pevačica? Kada ste to znali? Pa ja sam to stalno i govorim, ja sam uvek znala da ću biti operska pevačica. Za mene, otkako sam postala svesna biće, znala sam šta želim. Kao mala, od 7 godina sam molila majku da me vodi, da me upiše, da budem, upišem pevanje. Međutim, nisu mi dali pedagozi jer sam jako mlada bila, treba da prođe mutacija. I odmah, čim sam stekla uslovi, ja sam krenula da učim pevanje. Znači, od moje 14. godine ja sam u ovom poslu. I svake godine sa sve više uživanja, savladavam sve veći repertoar i sve više uživam u ovom poslu. Kada ste sedeli u publici i gledali neke druge ali operske pevače, šta je ono što je bila neka vaša želja da otpevate? Koja uloga možda? Uvijek je bila Traviata kao nešto fenomenalno i to mi se ostvarilo 2000-te. A sada jako želim Normu i nadam se da ću i uspeti to da ostvarim. Ariju pevam često na koncertima i publika to jako voli. Nadam se da će i Beogradska opera staviti to na svoj repertoar u nekoj bližoj budućnosti. Ono što bih želela da kažem jeste i što ne želim da propustim, da će prihod od ovog koncerta ići deo za ugrožene poplavama, pošto smo u situaciji u kojoj smo sada i stvarno to je najmanje što ja kao umetnik mogu i naša kuća može da učini za postradale. Da. Sanja, vi dosta vežbate u korepetitorskim salama. Mi kada smo u baletskoj sali vas čujemo, ne samo vas, nego uopšte mislim na vaše kolege. Ali kako uopšte održavate fizičku kondiciju? Treba izdržati celu opersku predstavu? Koja je zapravo tajna, ako je uopšte ima? Pa mislim da je to potpuno individualno. Ja sam neko ko se opredelio za fizičku kondiciju i dobar fizički izgled u okviru onoga što mi je dato. Redovno treniram, vežbam, smatram da je dobra kondicija, dobra i za glas, da je takođe dobra za saradnju sa rediteljem i smatram da bi većina operskih pevačica trebalo da budu svesne tog dela svoga posla da stvarno mogu da rade na sebi i fizički, ne samo glas. Da, da. A kakav je, odnosno imate li neki ritual kada se pripremate konkretno za neku predstavu? Na dan ili u uopšte za taj dan, ne mislim na proces stvaranja, mislim kada uveče imate predstavu, da li postoji neki ritual uobičajeni pred tu predstavu? Što više mir i da svedem energiju, stvarno trudim se da ne trošim energiju, sve na minimumu da bi eksplozija energije bila u vreme predstave. Da. A kako se vi zagrejavate glas? Da? Glas vežbama dođem uvek dosta ranije, to mi je onako, to je moj ritual. Ja kad je predstava u 7:30, ja sam ovdje već u 4:00. Toliko ranije, vi još ranije nego baletski igrači, dobro. Dođem ranije, ne zato što mi treba toliko upevavanje i sve, i šminka, to se sve završi za sat vremena. Ali prosto popijem kafu u bifeu, pročitam novine. Prosto želim da budem u kući i da na neki način se na takav način pripremim za predstavu, da prosto budem u tom prostoru da bi mogla da posle izađem na scenu. Sanja, i vaš suprug je isto operski pevač. Yes. Pevate u istom ansamblu ovde u Narodnom pozorištu. Ali on ne dolazi tako rano. Pa razlog je i parking zone, tako da je prosto to i... Dobro, a koliko je to dobro biti sa suprugom i raditi zajedno sa suprugom? Pa divno. Ja mislim, mi se potpuno razumemo, imamo zajedničke teme, neke stvari koje operski umetnici podrazumevaju, a ako su u braku sa nekim ko nije iz branše, možda taj čovjek ne može da shvati, ili žena, zavisno o kome pričamo, ne može da shvati neke potrebe, malo im je možda i čudno, to se kod nas podrazumije. A da li komentarišete jedno drugo nakon predstave ili u toku pripreme Obavezno, za predstavu? Obavezno, mi smo jedno drugo najveći kritičari i izbilja mogu vrlo da se oslonim na njegov sud kao i on na moj. Imate čerku koja već ima 18 godina. Već ima 18 godina, da. Ali ona ne želi da bude operska umetnica. Ona čak ne mogu da je nateram da dođe da gleda neku predstavu. Pa dobro, ali nekad gledala i slušala mamu i tatu. Ali to je bilo sve do 8. razreda, nije izlazila iz Narodnog pozorišta, a sad već ne mogu da je uopšte uteram da uđe ovde. A je li vam malo krivo što ona nije krenula vašim putem možda? Ona ima divan glas i ona peva pop, peva Beyoncé, Jessie J, Lady Gaga, ali i to stvarno jako lepo peva.
ali ne želi. Ona želi potpuno kreće i drugim putem, želi da se bavi diplomatijom. To je njen san već neko vreme i mi ćemo je podržati u tome svakako. Sanja, ajde na kraju ovog našeg razgovora i ovog Portreta Plus da pozovemo još jednom gledaoce televizije Sky Plus na vaš koncert koji je 29. na velikoj sceni, tako? 29. u 20 časova na velikoj sceni, orkestar Narodnog pozorišta, dirigent Đorđe Pavlović, reditelj Aleksandar Nikolić, scenograf Boris Maksimović, za haljine je zadužena Marija Šabić, naša čuvena modna kreatorka. I? Gosti moji Jadranka Jovanović, Ivan Tomašev, prvaci opere i divna publika. Da, jel imate malo možda neku tremu veću? Ne mogu sad da mislim o tome jer sam vrlo u pripremi, ali uvijek imam odgovornost. Ja to ne bih nazvala tremom jer jedva čekam da to pevam, ali imam veliku odgovornost i teško spavam zato što mi se non stop vrti tekst po glavi jer je sve novo i onda to mi je malo naporno, ali dobro. Gledali ste još jedno izdanje Portreta Plus. Ja sam Drina Pešić i puno vas se pozdravljam i vidimo se za 7 dana u isto vreme i na istom mestu na vašoj televiziji Sky Plus. Prijatno!